Lepotica do sreće. Dobro jutro i dobrodošli u prevedno izdanje naše nove emisije Potom sreće, koje će se emitovati u neredovno proglašenim terminima, samo na televiziji C64. Ponekad u 8, ponekad u 6:02 izjutra, a ponekad ne. Dobro večer. Moje ime je Jugo Ćao, a večeras su sa vama predstavnici ekstremno alternativnih pokreta umetnosti, koji ne tako rado dele svoje vizije i vizure sa vama običnim smrtnicima i nesvetljivim stelcima. Dakle, večeras su sa nama doktor Mrzoljub Lošić, negativizam, magistar Akvar Lažić, tekućina vodenica, ako se ne varam. Šta vi, gospodine Lošiću, možete reći o svom pravcu? Negativizam je trenutno jedini pravac u umetnosti kojim zaista možeš da iskažeš svoja prava osjećanja i zaista razumjeti ovaj ustrani svet u kome se stvarno nalazimo. Negativno je ono pravo. Invertus patius negativus mortalis est. To je moj moto već hiljadama godina. Što se ono dokazuje ispravnost i rečitost ovog pravca, što nije negativno i zlo bilo odbačeno od pravih umetnika i ekstranja. Jako zanimljivo. Da vidimo šta vaš uvaženi kolega akvarist ima da kaže na sve ovo. Pre svega, ja sam vodenista. A sve to što moji kolege, umetnici kažu, možda je istina, ali ipak, prava umetnost se jedino može izraditi kroz ono od čega smo svi satkani i od čega svi zavisimo. Od tebe svi zavisimo. Voda je ono pravo. Svi mi smo potekli iz vode i svi ćemo tamo jednom završiti. Samo predstavljanjem vode na različite načine možemo izdići svoja shvatanja i postaviti na sve lepši i viši nivo. Aquarius nautilus vitae. Ništa više neću da dodam, vode život, sve ostale stranje. Na ti si stranje. Vrlo zanimljivo. Sad ćemo pustiti snimljene izjave vaših kolega, pa da pogledamo. Ovdašnji nazovi umetnici nemaju pojma ni o čemu. Umetnost nikako ne može biti ono što jeste. Pravi umetnik osjeća nerealno i vanvremensko, upravo ono što drugi ljudi ne umeju. Razumeš? Oni stvaraju ono nezamislivo. Vide ono što je van našeg, inače veoma malog univerzuma. Bude naša čula na krajnje nevjerovatne načine i uzdižu našu svest izvan granice zamislivog i stvarnog. Sve što možeš da dodirneš i vidiš je sranje. Umetnost, ma kakva bila, mora biti stvorena u unutrašnjosti nekog objekta, bila to pećina, kotlarnica ili atelje. Iz prostog razloga, zato što je napolju priroda, a priroda nikako ne može biti umetnost. Priroda je ono što jeste. Još bih da dodam... Samo moment. Imamo direktno video uključenje. Sa nama je, kako sebe naziva, eksternista. Zanimljivo. Livador Udrvić-Maslačak. Dobro večer, gospodine Udrviću. Dobro večer. Slušao sam izlaganje mog ne tako proslavljenog kolege interniste Ulazića. I složio bih se sa njim po pitanju prirode. Ona je zaista ono što jeste. Ali debilu, to je u stvari i prava umetnost. Ne seri, nikada se neću složiti sa tobom. Osim toga, svi znamo da u stvari kriješ da si klaustrofobični dendrofil. Bolje ti je da šutiš, moj dečiče glavi. Fetiš maximus perversus vulgaris. Ko zna, razume. Ko ne zna, to vaga. Niko od vas ne zna šta je prava umetnost. Pogotovo gospodin Mrzoljub. Umetnost sama po sebi mora konstantno da povećava mora ljudi i usrećuje njihove živote svojom bezgraničnom lepotom skladnosti. Režija, ko je njega pustio emisiju? Sreća nije umetnost, kreteno je neobrazovani. Svi ste vi inferiorni babuni. Nisam uopšte ni trebao da uzimam učešće u ovoj blago retardiranoj emisiji. Zašto toliko negativne energije na jednom tako suvom mestu? Elem, svima vama neukim Bezadjakovićima preporučio malo operete svoje prljave umove kreativnom vodom sa izvora čednosti u Donjem Paragvaju. Jebo ga ja, uzvidite se, ipak ste na nacionalnoj televiziji. Ma jebo ga i... Da ja sam ovdje došao da pravim umetnost na licu mestu, već ono nije mate snimali. Režija, reklame. Lepotica do sreće. Izvinjamo se, dragi gledalci, što ne možemo da nastavimo sa emitovanjem ove genijalne emisije. Umjesto toga,
Naš kolega Primislav Karić je zabeležio nešto na terenu što ćete sada vidjeti. Jedina i prava umetnost su naši preci, njihova zaostavština pod zemljom. Sve što ne možeš da iskopaš nije umetnost i totalni je shit. Umetnost se ne stvara. A na se unosi. I samim tim, kada malo popijete, postajete samo umetnost. Ako ne vidite bogove, onda ne vidite ni svet oko sebe. A tada ne vidite ni sebe samog. Jedino bogovi stvaraju umetnost. I samo kvarni opstaju. Sve što je moralno je umetnost. Ono što ljudi nisu rekli, to nije istina. Ja znam, mogu, želim i neću. Želim i neću.